Pa ja sam ubeđen i veren da Srbija nikad nas neće dostaviti zda i mislimo da budemo uvek za Srbiju. Jer mi smo Srbija, a Srbija je isto naše i mi smo njeni. Nadam se boljem za sve nas koji živimo tu i verujem da će tako i da bude. Dok je Srbije, bit će i nas tu. Dok je nas, bit će Srbije. Drago mi je da sam glasao, ja očekujem i dalje da ćemo ostati u državi Srbiji posle ovih izbora.